Problem psi lutalici datira odavno. Naravno, u celoj našoj republici gradovi i opštine se s ovim suočavaju. Evo čujemo i na vestima koliko samo para u milionima evra se troši na pritužbe građana koji su pretrpili ujede. Šta se preduzima i šta je naš grad u tom smislu preduzeo da se ovaj problem koliko toliko reši? Evo, kao što ste rekli, problem napuštenih životinja na našim ulicama je prisutan dugi niz godina na teritoriji cele Srbije. Ono što grad Pirot preduzima u poslednjih 7-8 godina je da se malo više posvetilo tom problemu. Znači, mi smo među prvim gradovima i opštinama u Srbiji napravili azil za napuštene životinje. Trenutno u azilu imamo negde oko 200 pasa. Međutim, to je samo prvi početni korak, znači ne rešava azil ovaj problem. Azil je mesto za privremeno zbrinjavanje napuštenih pasa, mesto gde će biti veterinarski pregledani, vakcinisani ili eventualno ukoliko se vrši sterilizacija, sterilisani. Ono što nam predstoji u narednom periodu je na jednom od narednih skupština ćemo usvojiti program humanog rešavanja problema napuštenih životinja koji podrazumeva niz mera. Znači, trenutno lečimo, da tako kažem, posledicu, a u programu će biti akcenat na uzroku, znači sprečavanje razmnožavanja, nekontrolisanog razmnožavanja životinja koje su na ulicama i naravno apel i pojačana kontrola vlasničkih pasa. Šta to znači? Da ono što svi znamo je da dobar broj pasa koji su sada na ulici su nekad imali svoje vlasnike. Znači, pokušat ćemo da predvidimo programom i da to sprovedemo evidentiranje pasa na teritoriji grada. Da tako kažem, da za jedan period pokušamo da napravimo jednu dokumentaciju, odnosno jedan registar svih pasa na teritoriji naše grada, kako bi, kažem, pokušali da rešimo taj uzrok problema. Inače, pomenuli ste i da svi gradovi i opštine imaju problema sa naknadama koje plaćaju licima koje su pretrpela štetu usled ujeda pasa lutalica, i mi imamo taj problem, već unazad nekoliko godina imamo komisiju koja pregledava te zahteve, i obzirom da ima opravdanih, ali ima i nekih zahteva koji su, da tako kažem, manje opravdani, i kroz komisiju smo prošle godine imali 64 zahteva za naknadu štete i za te zahteve ukupno isplaćeno 1.425.000. Imali smo i predmete koji su rešavani preko suda u parničnom i vanparničnom postupku. Tu je bilo 28 predmeta, tako da je za sve ove predmete ukupno grad Pirot u prošloj godini, 2017. isplatio ukupno 2.390.000. Cifra nije mala, znači vidimo da je to ozbiljan problem, ali ono što sam ja čuo i što su možda naši sugrađani putne medije čuli, da drugi gradovi imaju mnogo veće probleme i mnogo veći iznosi se plaćaju. Naravno, to nije, ne kažem, neko opravdanje, ali to je još jedan podstrek da kroz ovaj program i kroz njegovu primjenu pokušamo, kao što sam rekao, da taj uzrok problema lečimo.